Tomas i drugari. Zum, zum. Traktor Trevor je uživao u svom poslu u sveštenikovom voćnjaku. Ptice su pevale, a jabuke su sazrevale na drveću. Dan je bio divan. Zdravo, Trevore, rekao je James. Deluješ mi zadovoljno i veselo kao moja crvena boja. I jesam, odgovorio je Trevor. Kakva je to buka? Upitao je James. To su pčele, smejao se Trevor. One su u košnicama, nosim ih na stanicu. Sveštenik kaže da njegove pčele prave odličan med, pa ga zato poklanja svojim prijateljima. Baš tada su pristigli Boko i Dizel. Čuvajte se! Nemojte da naljutite, pčele mogle bi da vas ubodu. James nije voleo da mu Dizel govori šta treba da radi, pa je otišao. Doviđenja, Trevore, rekao je Boko i uputio se da vidi patka na sledećoj stanici. Blizanci Bill i Ben su bili zauzeti sređivanjem vagona, ali su se izgubili kad su videli Boka. Sećam se kad sam upoznao ovu dvojcu, smejao se Boko. Zamalo da mi oči ispadnu zbog njih, ali je Edward ubrzo prekinuo njihove igrarije. Edward je jedini koji Billa i Bena može da dovede u red, rekao je patak. Ponekad mi liče na pčele. Tačno tako, odgovorio je Boko. Nepodnošljivi su kad krenu da zuje u naokolo. Dojurio je James. Šta je, patak? Upitao je. Plašiš se pčela? One su ipak samo insekti, ne dozvoli onom Dizelu da te ubedi u nešto drugo. Njegovo ime je Boko i on je... Ja se ne bih uplašio, prekinuo ga je James. Da ih se na stotine mota u naokolo, samo bih dunuo dim i naterao ih da odu. Zum, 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 uzvratio je patak. Sledećeg jutra je James stigao na stanicu da pokupi vagone. Putnici su bili uzbuđeni i voljni da krenu. Peron je bio pun, a redaru se žurilo.